veče, dobro jutro. Ko god gleda u kom terminu, nije bitno. Bitno je da gledate emisiju zvanu Rap and Roll. Druga sezona. Ovo je moja koleginica Andrijana. Zdravo, to sam ja. Ja sam Andrijana. Zdravo. Ja sam Žilijan. Žika. Drago mi je. E. I? Pošto sam ja danas prvi. O-u. A smarao sam vam sa Clashom. Smarao sam vas sa Clashom. Ali to su uglavnom bile prva dva albuma kad su Clash bili punk band. Sad prelazimo na njihovu drugu fazu. Znači, dupli album London Calling i trodupli album Sandinista. Tu su Clash već počeli, pošto su taj London Calling snimali u Americi, da ubacuju razne druge žanrove. Pa ćemo sad čuti kako zvuči taj album. Počet ćemo sa mojom omiljenom pesmom s tog albuma, Death or Glory, Smrt ili slava, The Clash. Just another story, kao smrt ili slava više nije neka priča, kao ono. Samo još jedan. Uvijek sam se pitao šta to znači, ili je. Da. Long time to travel over mountains, travel over seas, we gonna fight, your brother. Ali neke reči kao... Ne, sigurno ne. Oni su bili, za razliku od Pistolsa, koji su bili ono bam u glavu, vrlo politički nastrojeni i
Oni su levičari, baš teški levičari. Da, ali da budu postoći su ozbiljni levičari, mislim. Da, ali nekako Clash su bili ono bam u glavu, jebi ga, ko, ne znam, Beogradski sindikat. A Clash su uvek imali malo tu neke euforice da moraš malo da razumeš tekst. Da, ne znam, meni su Sex Pistols uvek nekako apsurdniji bili i činili se, da.